Dobrodošli u moju kuhinju. Danas ću praviti supu od cvekle. Za nju su mi potrebni sljedeći sastojci. Povrće, treba mi setkana cvekla, celer, šargarepa, paštrnak, beli luk, a od začina balsamiko sirće, so, biber, mirođija, sok od pola limuna, šećer, pavlaka, a za prilog će mi trebati kuvani krompirići, mirođija, maslinovo ulje i kuvana jaja. Da ću uzeti, sipat ću vodu u šeljku, dodat ću povrće, posolit ću i stavit ću da se kuva jedno sat vremena, da bi nakon toga povrće ispasirala, odnosno zaštaknem mikserom. Usitnila i nakon toga ću da začinim. Dodat ću još so i mirođiju. I sada ću staviti da se to kuva. Nakon toga ću praviti prilog od krompirića koji će biti kao ukras. Prvo povrće je kuvano, sada ću procediti i štapnim mikserom ću usitniti povrće. Supu ću staviti ponovo da vri i dodat ću ovaj pire koji sam napravila od povrća. Izmešat ću i sada ću dodati šećer, sok od limuna, biber, balsamico sirće i na kraju kiselu pavlaku. Promešati, sačekat ću da prokuva. A za to vreme napravit ću prilog od kuvanih krompirića. Sada ću krompir da izgnječim. Dodat ću malo sira, mladog ili fete. I maslinovo ulje. I od ove smese pravit ću male kuglice koje ću uvaljati u mirođiju. I to će ići kao prilog supi. Evo supa od cvekla je gotova. Sada ću je sipati u tanjir i dodat ću priloge. Ovaj recept, kao i ostale moje recepte, možete pronaći na internet adresi www.bebinakuhinja.com i na Facebook stranici Bebina kuhinja. Prijatno!